Zdravo svima. Za početak da vam kažem da nisam ošišala šiške, da je u pitanju umetak iz H&M-a. Sljedeća stvar je, današnji video će biti Closet Confidential. Imam jako malo vremena da ga snimim, zato bolje da počnemo. Prvo pitanje je najstarija stvar u mom ormanu. To je definitivno ovaj Abercrombie & Fitch Tux, koji izgleda ovako i ima ovu kapuljaču pozadi. Njega sam kupila 2006. u San Diego kada sam bila na koleđu i imam i starijih stvari u ormanu, ali to su stvari u koje više ne mogu da uđem i koje ne nosim i koje su stvari od kada sam bila mala. Tako da ovo je definitivno stvar koju i dalje nosim, ne toliko često, mislim da nikada niste videli na blogu, ali ima svoje momente kada dođe ponovo do mog tela. Tako da, da. Te godine sam sve kupovala u Abercrombie & Fitchu i znam da sam se vratila sa kompletno sivo-belim koferom i da je mama bila u fazonu, tete, zašto nisi kupila neku boju? Ali dobro. Sljedeća stvar je, koja je najnovija stvar u mom ormanu? Neke stvari se definitivno nikada ne menjaju, pa tako ni ja, s obzirom da je to opet Dux. U pitanju je ovaj iz Zare, kupila sam ga pre par dana i na njemu piše Bliss & Glory. Bio je nekih 3000, ako se ne varam, možda čak i malo manje, 2900. I od kada sam kupila, bukvalno ga nisam skinula. Sljedeće pitanje je, koja je najskuplja stvar u tvom ormanu? Bez razmišljenja, to je moja Celine torba, koju sam kupila sada će skoro godinu dana. Ja nekako kada kupujem sve te skupe stvari, ja gledam koliko ću puta da ih nosim. Dakle, logična stvar je da neću kupiti skupu haljinu preskupu, jer ću ju obući samo jednom i više nikada neću moći s obzirom na slike, s obzirom da su me ljudi vidjeli u njoj. Ali zato kada kupujem torbu, znam da ću je nositi iznova, minimum 3 puta nedeljno. I onda je to razlog zašto ja kupujem torbe i cipele, skupe naravno. I jedna od tih torbi je bila i ova i ona je definitivno najskuplja stvar u mom ormanu i stvar koju ubedljivo najviše volim. Koja je najjeftinija stvar u tvom ormanu koju nosiš? To su definitivno ove majice na bretele koje ima da se kupe bukvalno u svakoj radnji, od H&M-a, Zare do svih ostalih. I one košta između 300 i 800 dinara, u zavisnosti prosto od radnje do radnje. Ja njih ne skidam, evo i sad imam jednu na sebi i uvek su sastavni deo mog outfita i nekako, kad bih mogla da izaberem samo jednu stvar koju ću moći da nosim iznova ceo život, to bi definitivno bila bela majica na bretele, najobičnija. Sljedeće pitanje je stvar koju sam našla na najvećem popustu. To su definitivno ove Chanel cipele. Njih sam kupila u Barceloni pre dobrih 5 godina, što se vidi po njihovom stanju. Bile su nekih 600 eura originalna cena, ja sam ih platila 250. Tako da ovo je definitivno stvar koju sam ulovila na najvećem sniženju i onako dosta sam ih nosila, sad su već jako i uništene i sve, ali da. I poslednje pitanje je stvar zbog koju se kajem što sam kupila i koja je bila onako bacanje para, što bi se reklo. Teška srca, moram da priznam, da su to ove Christian Louboutin cipele. Kao što vidite, po donjem delu cipele ja sam ih obukla samo jednom. I to na neko slikanje i jednom sam ih nosila za rođendan po kući. Ove cipele sam kupila u Chicagu kada sam otišla po svoje stvari. Priča iza njih je ta da sam prvo kupila drugi model cipele. Kupila sam Ron Wedges, koje imaju jako, jako malo štiklo, 10 cm i skroz je kao platforma. I došla sam u hotelsku sobu, bila sam u fazonu, ok, njih ćeš da nosiš, crne su, lakovane su, male im je štikla, možeš da hodaš u njima. Došla sam u hotelsku sobu, stala sam ispred ogledala, bila sam u fazonu, ali ovo nisi ti, ovo su cipele za neku tetku. I onda sam tako lepo otišla i vratila ih. I naravno, stvar za koju sam se uhvatila su bile one, koje su bile jako, jako skupe. Ovo su najskuplje cipele koje ja imam i bolje da ne znate koliko su koštale, jer ne želim uopšte da izgovorim tu stvar. Ne želim ni da se sećam koliko sam ih platila. Znam da sam se sad razmišljala da li da kupim njih ili Neverfull Louis Vuitton torbu. Međutim, u glavi mi je bilo da Neverfull torbu ću uvek moći da kupim kao što sam ih kupila godinu dana kasnije. A njih neću jer su one sada tamo i nikada više. Ovo krzno me onako podsjetilo na Lolu, ja njih jako volim, one su meni jako lepe, užasno su mi seksi i sve to stoji, ali ja ih nijednom nisam obula, ne mogu da hodam u njima, previsoka mi je štikla, za pola broja su mi veće i nekako, mada mogla bih da počnem malo da ih nosim, makar da ih više slikam, ako ništa drugo kad su već u mom ormanu. I bonus pitanje je 3 omiljena komada trenutno koja posjedujem. To su za početak ove Zarine čizme koje ja
ne skidam. Bilo su neki 10.000 i moram da priznam da im kvalitet nije najbolji, s obzirom da su već ovdje ispale neke nitne, ali vidjela sam Kiara ima model po kojem je ovaj rađen, odnosno Saint Laurent čizme, i njoj su sve ispale bolje napred, tako da pretpostavljam da nije samo do, da nije do Zare, nego jednostavno sve te čizme sa tim nitnama i boljama imaju neki feler i ne mogu da, ne znam, ali definitivno njih trenutno najviše nosim. Zatim sljedeća stvar je ova skater suknja sa choice.com sajta. Ovakvu suknju sam tražila jako dugo, još je sa svetlom, i konačno sam je pronašla na tom sajtu i evo sad je bukvalno ne skidam. I posljednja stvar koju ne znam kako ću vam pokazati, možda je jednostavnije da ubacim sliku, ali verovatno ne, su ove trigeruše kožne. Prvo da vam pokažem gornji deo, izgleda ovako. I dole su skroz uske. Dakle, iz H&M-a koštale su neke 3000 dinara i ja ih bukvalno ne skidam. Jesu onako dosta uske, dosta teško da se sedi u njima, ali nekako jako su lepe, jako moćno stoje i meni se lično jako dopadaju. Tako da to bi sve bilo za ovaj video. Recite mi šta mislite o mojoj frizuri. I vidimo se uskoro. Ćao!